nunca pode ser porque me pensa, mundo mal, mas que pensa. Cansa minha cobra avançada, sou de danas, tremos brata, pode ser porque me pensa. Magnit Pesa. Tu bili ste sjajni, a s obzirom da smo dobili zvaničnog pobednika, nezvanično nagrade idu za sve, zamolit ćemo Kristinu da donese nagrade, a nagrade nam stižu pravo iz Mrkšićevih salaša, vaš domaćin, od njive do Trpeze, pa pravo do našeg studija, izvedi pilo, pogledaj šta si to lepo dobio, pogledajte Milicanje šta ste to dobili. Da, nešto da ručkate i sećate se ove emisije, dakle Mrkšićevi salaši, vaš domaćin, a više o njima možete pronaći na internet adresi www.msalaši.com, suhomesnati proizvodi, zatim hleb, peciva, kore za pitu, kore za picu, sveže meso, svašta nešto lepo iz Mrkšićevih salaša, a kao što smo već rekli, više o njima www.msalaši.com. Došli smo i do muzičke fote, naš bend je spreman, prvi zadatak za Halida, aplauz! Kuda idem nije znala. Pio sam i propio se, sa sudbinom borio se. Ta žena me ispraćala, kuda idem nije znala. Ej kafano neću više, drugi nisi bila. Ta žena mi bol zadala, ti je već kući bila. Kafano neću više tamo gdje se zapala, ta žena mi bol zadala i je već učinila. Meni
zaplivali. Veliko bravo i za naš bend. Evo, Kuki nam se vraća. Niste pevali, opravdano je, nebitno. Mogli bi jednu recitaciju. Da recite mi nešto. Evo, sada će oni malo da budu voditelji. Prvi će Pilo da bude i postavlja pitanje Anji. Anju? Pilo, nemoj da pitaš nešto šta smo radili u Tunisu kad smo bili na pripremu. To ne smiješ da pomeneš. To je vrlo inspirativno, s obzirom da je Afrika u pitanju. S obzirom da si završila ovaj fakultet, kakve su tvoje opšte planovi sa drugim fakultetom i opšte sa poslom? Pa dobro, Što znam da si prvenstveno u tome uspjena, pored sve lepote i stylinga i svega. Kako znaš što da pitam? Nadam sam jaka. Ništa, završavam polako fakultet, pa orijentišem se ka tome da se zaposlim, diplomatija me baš onako zanima, ili neki PR, ali više u tim vodama koji su vezani za neke državne institucije, onako nešto baš konkretno što se vezuje za moj fakultet. Besednik sam, takmičila sam se na pravnom u besedništvu, tako da mi svakako neće biti strano. Šta god da bude, bit će sjajno. Hvala. Želim ti da uspeš. Eto, nadam se. Verujem i ja. Hvala ti. Dobro, Anja, pitanje za Mirjanu. Aha. Dobro, Mirjana, kaži mi, šta je to u tvojoj ličnosti što te drži jakom i kada izađeš i da pevaš i kada ti je teško i kada ti je težak dan ili kada ti se nešto ružno desi, koje su te tople misli, nešto dobro što te drži energičnom, koja je energija tvoja? Ljubav! Aha, znači super! Pa ljubav prvenstveno prema tome što radim. Zaista to radim srcem i obožavam ovo čime se bavim i najviše volim, dakle, kada izađem na scenu, tad zaboravim sve. Na sve probleme, pogotovo kad je to uživo, kad mi je publika što bliže meni, da ja imam onako kontakt s njima i tu razmjenu energije, koja je zaista fascinantna, to samo zna onaj ko se bavi time, šta je to i kako. Baš lepo, odlično. Kako je to euforija. Eto, to je ta ljubav prema tome. Epo, baš mi je drago, divno. Dobro, Mirjana, pitanje za Milicu. Za Milicu? Evo, Mico, pošto si tokom misije ispričala da si zaista bila na puno tih nekih destinacija širom svijeta. Za kratko vreme. Za kratko vreme. Jako, kontinent. Kontinent i kontinent, da. I kratko vreme. Pa eto, recimo, gdje ti je bilo onako najljepše i šta je na tebe ostalo onako najljepše? Pa, sada ne bude kliša, ali meni je Pariz grad svetosti, grad ljubavi, grad koji je Osman, koji je Napoleon dao dozvolu da se poruši i Osman ga izgradio opet, napravio u arnismanima i to izgleda tako fascinantno. Svaka zgrada je osmišljena, svi ide jedno sa drugim i jednostavno istorija, ceo grad odiše nekom neverovatnom, ne mogu da objasnim koliko je to, kad odem tamo, entuzijazam, koliko sam srećena, koliko se lepo provedem. Čak i što sam rekla Pilu sledeći put, kada bude išao, da mora da me vodi na groblje. Za svi koji me gledaju, kako groblje, Milice. Mogu da ga. Perla 6, vrtam za te groblje poznati. Pre dve godine vodio sam Bojanu Lečić u Pariz i onda tako proveli smo i sajne saputnike i tako divno smo putovali. Međutim, jedan dan kažem, danas ćemo, kažem, da idemo, da vidimo Perla 6. Kaže, šta je to? Ja kažem, pa to je groblje poznati. Pa Pilo, šta ću, kaže, na groblju? Ja kažem, vidiš Mariju Kalas, vidiš kompozitore, tako da je Edith Piaf, grob. Ali, kaže, vodiš te najposećeniji grob u svetu, to je Jim Morrisona. I onda ono bilo posle fascina od duše. Tada smo napravili neku reportažu, onda kažem, ma gde ću sad mi izdukla, pa vi groblje, ok, ajde. Ali mene to... Evo, vodiće, vodiće. Apsolutno sam se oduševila kad mi ispričao doživlja i to mi je želja što nisam još obišla u Parizu. I jednostavno, to mi je želja da ovim sa Pilom, pošto apsolutno... Pariz dobro pozna. Apsolutno dobro pozna. Dobro, lepo, mi je za pitanje zahvalite. Pa sad... sad smo uhvatili nespremnu. Koja je vaša najveća ljubav osim muzike? Šta vas inspiriše u životu? Šta vas interesuje još pored muzike? Pa, osim muzike, to znamo na prvo mjesto su djeca. Koliko volim svoju, toliko volim i tuđu. Jer svoj djeci svijeta želim puno sreće i sretan put. Znači, djeca su druga inspiracija, oni daju i radost, i put, i razlog za život. To ćete jednog dana i vi osjetiti i doživjeti. Sjajno, hvala. Pitanje za Kukija. Ja? Da.
Kuki, ima li nešto što ti ne znaš i ne možeš otpivati? Hvala ti. Pa slušaj, ima. Bože moj, svaki pevač ima limit. Šta ovaj može, šta ne može. Ja lično voleo bih da pevam romsku muziku, ali imam jedan hendikep, ne mogu da naučim jezik. A ona je predivna, zaista. I, na primjer, ja sam uživao kad je pokojni Šaban Bajramović pevao. Ono što je on izvodio, ono je nešto što je prosto nepojmljivo. I, na primjer, znao sam par ljudi koji su mogli da otpeju neke njegove pesme ili to, i divio sam se. I meni je lično žao što ne mogu da pevam tako. Ja sam s Šabanom imao puno koncerata i nastupa, dakle, 80-ih godina, tako da smo dobro postavljati. To je nešto. A pitanje ste postavio, pošto zbog ja cijenim tvoj vokal. Hvala lepo. Ja tvoje isto. Čak sam išao na koncerte tvoje, kad si svirao gitaru, stvari sa levom rukom. U domu sindikata je to bio veliki koncert, disciplinat bio. Išao i gledao. Dobro da sam ja bio u tog, možda bi ja gledao tebe. Tako je vreme bilo. Tako je vreme bilo. Tako je vreme. Hvala, to je to. Dobro, Kuki, pitanje za Fila. Gospodin, ja mislim da radi jedan fenomenalan posao. Ja ga lično ne poznam i prvi put ga vidim, ali vidim da je zaista u... Napos sam u Južnom vetru bio sa... Vesnom Jugović, čini mi se, ona je radila to. Mi smo zajedno. Vi ste zajedno, ne, bravo. Bila je gost na Južno vetru, to je jedna izdavačka kuća, i imali su ovako neke emisije. I vidim da gospodin zaista brata sa stvarima, vidim da je okružen sa lepim ženama, i pitan ga kako da li mu neki put to smeta, toliki priliv lepih žena na jednom mestu. Da li se nekad zavljubio u neku prelepu damu, pa imali emotivnu vezu, pa je to puklo, pa onda vidio da postoji lepša. To je neisto životu. Eto, to je nekoliko pitanja. Ali to ja sam teo nešto da... Pa, baviti se lepotom i baviti se ošte onim što volite i što možda manifestujete ošte kroz profesiju je zaista sjajno. Imam tu čast, zadnjih 6 godina, da sam izboru za Miss Srbije, kao kreativni direktor, gde erupcija lepote koja me okružuje, i gde posle izabranih lepotica sa kojima sarađujem tokom cele godine i kroz saradnju snimanja itd. Ali na to drugo pitanje, uvek sam to gledao kao tim, kao delić cele kompanije, da nikad nisam mešao emociju. Emociju, svaka čast. Znači, jedan poslovni kodeks. Ali u stvari, kako to ide, zavisno se sradim i postavimo kao jedna porodica. Razumete? Evo, Anja isto taj primjer. Vidi se, da. Tako da, baviti se lepotom je nešto najlepše, mislim, u životu. Mada danas, ošto ovim sferama, treba da stojite iza nečega i da to predstavljate u onom punom sjaju. Hvala. Hvala vam.